protivnik vaš nije imao tri šuta na gola, pobedio se 1:0. Ono što smo videli to je da je možda nedostajala veća agresija, veća borbenost vaših igrača. Želje je bilo, ali nije bilo te završnice. Radnički Kragujevac nije bio bolji tim. Pa džaba, ta konstatacija je ovo, jeste da nije bio bolji tim i jeste da smo mi prokockali nekoliko stopostotnih šansi. Gol smo primili iz naše greške, poklonili smo protivniku, ali to radimo iz nedelju u nedelju i jednostavno nije dobra situacija. Očigledno da ovaj tim ne može puno. Limitirani smo. A i tako je kad se ekipa koja uzima igrače iz ekipe koja je ispala iz prethodnog zaključenja, evo, ne može da očekuje da će biti pojačana bozna kako. Mi nismo uspeli da napravimo ono što smo se dogovarali, da po sredini budemo brži, jači, spretni, agresivni. Prepustili smo se nekoj stihiji. Ono što smo teškom mukom stvorili, to smo pročerdali veoma lako. I kažem, poklonili smo gol protivniku koji danas ništa bolje nije bio od nas, upravo, ali tako. Nažalost, on nosi sva tri boda za Kragujevac. Dobro, treće kolo, treba biti strpljiv, treba očekivati, vi dobro, predano radite, vredno radite, treba očekivati da se igra poprave. Pa treba očekivati, međutim, kažem, znači... Ovakve utakmice mora se dobiti. Ovo je, za nas je ovo bilo utakmica, kvalifikacija na utakmicu. Tako je. Jer mi ćemo izaći iz ovog knockout sistema od pet utakmica za dve nedelje bez bodova. I onda je to jedna strašna stvar, jedna velika opterećenja. Posle toga nemamo kada se oporavljamo i nemamo kada dolaze sve teži i teži protivnici. I to će biti vrlo teško vratiti se u kolosek, poljuljeno samopouzdanje. Radit ćemo pa šta bude. Ja sam rekao na početku, glavu gore, dugo je prvenstvo, igraće se bolje. Nadam se. Srećno.